stignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem, super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam, a ništa? Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Ogo, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, sam Brian. U čemu stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš, stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to. Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno, to je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gde su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako je bolje? Gde? Da vidimo. Wow! Zlatna krofna, super! Da vidimo. Šteta, neću ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. O, bez
Uređenje, hitno vamo! Ukrali su mi krofnu! Ona ispod stola, uhvati je odmah! Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno! Eci, peci, ti si mali! Ej! O, sirovi krompir! To je zabavno! Ne radim ništa, pa dobro! Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno! Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidati. Ubacujem sve unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. Divno. Ko ovdje ne hteo da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O ne, da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. Takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O ne, bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem. O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Hej, čekaj, vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani.
Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh, yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci. Super. Bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Bako, prestani da se igraš. U prvoj rundi želim da mi spremite žele sa ukusom kole. Pa to je lako, barem za mene. Žele? Još nikad u životu nisam pravila to. A ja sam već smislila odakle da počnem. Za početak naravno treba uzeti kolu. Što spektakularnije to uradim, bit će bolje. Pa skoro savršeno, osim nekoliko kapi na mene. Jill, briši se bolje. To je nekulturno. Hvala, bako. Za početak moram da oslobodim flašu sa kolom. Uradit ću to na najprijatniji način. A sad će biti podrigivanje. Jao, ovo dete iz šume. U kolu treba dodati malo bombona. Sa njima će biti lepše i ukusnije. Zatim u istu flašu ću sipati kukuruzni sirup. Zahvaljujući njemu će se moja kola pretvoriti u žele. Ostaje samo da potresam sve to. Jao, izvinjavam se. Joj, nisam znala da je kukuruzni sirup tako lepljiv. Moram nekako otkinuti ovu flašu. Inače, kako će Viki probati moje remek delo? Hajde, ostalo još malo. Uspelo je. Pa, to je to, moje jelo je spremno. Sad ga treba malo ohladiti, da bi se još više steglo. Tako je. Ajoj, to je previše komplikovano. Ja ću samo uzeti med i staviti ga u led. Tako je. Zar to nije genijalna ideja? Ma vi nemate pojma. Pokazat ću vam kako se sprema pravi žele. Za početak kolu treba sipati u tiganj. Nakon toga ću dodati žele bombone sa ukusom kole. A rastopit će se i učiniti moje jelo još ukusnijim. Posljednji sastojak je tajni. On će dodati sjajan jelu. Sada ovu tečnost treba dobro prokuvati u tiganju. A kada žele bude spreman, može se sipati u flašu. Svaka mi čast. I posljednji korak je hlađenje želeja. To je najbolje raditi uz pomoć tečnog azota. To je to, sad treba sačekati nekoliko sekundi. Deco, budite pažljivi i ne dirajte azot bez roditelja. Gotovo, Viki, vreme je da odabereš pobednika. Odakle da počnem? Sva jela izgledaju lepo. Dobro, neka prva bude baka. Pa, ovo baš liči na običan med. Sad ću probati jelo šefa. Izgleda lepo, ali ne razumijem zašto tako sjaji. Kao da nije jestivo. Pa, ostale samo Jill. To je veoma ukusno. Mislim da je svim očigledno ko je pobednik. Jill, čestitam. To znala sam. Dala sam sve od sebe. Jao, šta je to? To je sve što je potrebno za pripremu vafla. Baš mi se jedu. Važi. Vafle, ali kako se spremaju? Baka to najbolje zna. I sigurno znam kakve vafle najviše voli moja unuka. Prvo treba napraviti testo. Tu nema ništa teško. Brašno, jaja, maslac i naravno šećer i mleko. A mleko je inače veoma ukusno. Eto, testo je skoro spremno. Baš sam brza, jel da, šefe? Ne bih tako rekla. Moj aparat će sve učiniti mnogo brže. Jao, kako to? Moram se ubrzati. Moram napraviti najbolje vafle. Jill, izvini, ali sa 2 mutilice će biti brže. Nešto sumnjam. Eto, ja sam već završila.
Preostalo je samo obojiti testo u različite boje. Da, tako je. Koristit ću najlepše boje. Divno. Sad mogu početi da pečem vafle. Kao što ste shvatili, moje vafle će biti šarene. A moje vafle nisu samo lepe, već i ukusne. Već sam ih probala. Divno. Šta? Da li još uvek mislite da se možete takmičiti sa mnom? Kako da ne? Moja vafla boje duge je već spremna. Sad je treba lepo servirati. Zašto ne bih uzela crni tanir? A šlak će igrati ulogu oblaka. Ni malo šarenih konfeta neće škoditi. Okay. Da, odlično. Ja znam da moja unuka najviše voli bajkine vafle. I već su spremne. Ukrasit ću ih sladoledom i voćem. To je najbolji ukras za letnji dan. Ni malo javorovog sirupa neće škoditi. Odlično. To je to. Džila, gde su tvoje vafle? Mirno, sve je pod kontrolom. Sad će biti još vafla. Ili ne. Izgleda da sam napravila premalo testa. Ali nema veze. Sigurno ću naći nešto u mom rancu. Dakle si ti u mom rancu? Nisi mi sad potreban. A evo nudla. Sad ću napraviti vafle od njih. Pogledajte. Ispalo je cool. Ne mislim tako. Nikad to ne bih pojela. Ovo i nije za tebe, nego za Viki. Tako je. Ovo prvi put vidim takvu vaflu. Zanimljivo. Nadam se da me ukus neće razočarati. Uj, odvratno. Najgore što sam ikad jela. Dobro je što je baka spremila normalne vafle. Njene vafle su uvek ukusne. Jao, hvala bako, to je mnogo ukusno. Oho, a šef Annie je spremila pravo umetničko delo. Njeno jelo nije samo lepo, već i ukusno. Bravo! Koga da izaberem? Ali bakine vafle su ipak najbolje. To, znala sam da ću pobediti. Šta će biti ovaj put? Želim krofne, dajte sve od sebe. Krofne ću brzo spremiti. I ja isto. Jao. Krofne znači? Okej. Nutella je tako ukusna. Ups, jeste već počeli da spremate? Okej, i ja sam spremna za kuvanje. Za početak treba uzeti oreo kolači i izmrviti. Tako je. Odlično. Sad ove mrvice treba pomešati sa Nutellom. To mi je omiljeni deo kuvanja, jer posle mogu probati šta sam napravila. Cool. Sad to treba samo sipati u aparat za pravljenje krofni i to je to. Jao, gde je? Evo testa za krofne. Hvala, šefe. Sipam ga u kalupe i čekam. Jao, kako ste spori. To je to. Moje mini krofnice su spremne. Pogledajte kako su slatke. Sad ih treba iseći na pola i namazati sirupom unutra. Uzet ću sirup od jagoda. Da, odlično. Skoro sam završila. Sad mi treba tečni marshmallow kojim ću ukrasiti svoje krofne. Da bih to uradila, sipat ću marshmallow u kesicu i stisnuti ga kroz rupicu. Da, tako je. Svaka mi čast. Ostao je poslednji korak. Slatke konfete. Bez njih krofne nisu prave krofne.
Pogledajte, ovo je pravo remek delo. A vi možete samo da mi zavidite. A zašto? Moje krofne nisu ništa gori. Ostalo mi je samo da ih pospem šećerom u prahu. A jao, Jill. Izvini, dušo. Ništa, razumem sve. Sad je sve spremno. I sama bih rado pojela ove krofne, ali neću. Ovo je za Viki. Ti imaš svoje krofne. Tačno. Evo ih. Hej, nemoj da mašeš sa tim, to je opasno. Pogledajte kakva lepota. Ove krofne će postati još lepše kad ih dodatno namažem nutelom. A Viki, vreme je da izabereš novog pobednika. Wow, najlepše krofne je napravila šef Annie. Njih ću prve da probam. Nisu samo lepe, već su i ludo ukusne. Potpuno sam oduševljena. Hajde da probamo šta je baka spremila. Ukusno, ali su baš obične. Očekivala sam nešto zanimljivije. A Jill, da vidimo kakve su tvoje krofne. Čokoladne, ukusne su. Ali najbolje krofne je napravila šef Annie. Čestitamo joj na pobedi. Je li neko sumnjao da ću pobediti, a?